Sasvim sigurno je da i mi Albanci imamo mnogo toga zbog čega bi trebalo da razgovaramo jedni sa drugima, a mi ne biramo njihove predstavnike, oni ih biraju, da će nama biti lako, svakako neće, a ja vam garantujem da srpsku državu i srpski narod niko neće tako jednostavno i tako lako srušiti i pobediti kao što su mnogi planirali. To je sve što mogu da kažem. A ovo je izbor Albanaca i u to se ne mešam. A verujem da će taksu da ukinu.